U principu mi smo ovaj naš kolektivni odmor završili, sada smo krenuli, ima posla jer mi učestvamo na tenderima, a tenderi su preko cele godine, tako da to na mesečnom nivou mora da ide, pa da ide. Malo je smanjeno, ali ništa strašno, znači ništa se tu bombastično ne menja, ove što se tiče onog celog kalendarskog perioda. Kada je proizvodnja u pitanju, da li planirate povećanje proizvodnje? I eto da pomenemo broj upošljenih. Jesu li svi sada na radnim mestima? 28-ora, ali tako? Jesu, 28-ora. Tako je, mi radimo i u tri smene. Čak ono, kad se poveća aktivnost, uvodi se taj verižni sistem. Preko leta to nije toliko ustaljeno, međutim, kada ono, od sredine septembra mi već radimo udarno u tri smene, jer, kažem vam, sa njima mora da se radi mnogo više nego što bi se radilo sa radno sposobnima. I onda smo primorani da... Što se tiče povećanja, bit će upošljavanja. Imali smo dve obuke za potrebe nacionalne službe. To je bila jedna pomoćnik tkalja za izradu pirotskog ćilima, druga je bila prerada proizvoda od granulata i već su se isfiltrirala neka deca koja će da budu zapošljena, ja se nadam, od 1. oktobra kod nas. Na tim radnim operacijama? Pa na tim radnim operacijama za koji su stekli to, da kažem, tu neku prekvalifikaciju u tom delu, u odnosu na obuku koja je obavljena u prethodnom periodu. S jeseni nas očekuje i sajam zapošljavanja i s obzirom da imate dobru saradnju sa školama i naravno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje filijalom u Pirotu, da li po tom pitanju hoćete biti aktivni i ove godine i da li će tu biti određenih obuka, mogućnosti za zapošljavanje? Obuke za ovu godinu su završene koliko ja znam, ali smo ušli u neki dogovor sa Akademijom Čačak da za njihove potrebe odradimo obuku u Pirotu i pakovanje i etiketiranje proizvoda, ja mislim da se zove obuka tačnije. Sa njima smo u tom delu, Help nam se javljao i oni hoće da isfinansiraju jednu obuku, ukoliko budemo zainteresovani za zapošljavanje. Mi smo uvek zainteresovani za zapošljavanje, nama uvek fali dobre radne snage. Zato gledamo da i preko tih obuka isfiltriramo dobre kadrove. I nadam se da, bit ćemo i na sajmu, bit ćemo na tim obukama, pa da vidimo, vjerojatno će biti još neko upošljavanje. Pa od nove godine, koliko čujem, bit će i skinuta zabrana zapošljavanja, a mi imamo i neke odlaske u penziju, ovo ono, pa će i tu nešto se stvori, otvore nova radna mesta. Sve o svemu očekujemo lepe vesti u budući od vas. Tako je, ali isključivo za osobe sa invaliditetom, isključivo za njih.